Hello, Toronto. I have seen today Serbian heart from inside. He beat him to chirurga koji je čekirao Nikolu, Nikolaja moga. Evo, danas mi se desila potvrda da je Nikolaj moj. Ja sam stalno pričao da je Nikolaj moj, mislim, moj. Srpsko srce. Njemu su čekirali nešto šta je ta dva prstena nisu zalisci u srcu. I onda me pozove. Pošto sam čekao jedno 2-3 sata dok to oni obave, bio sam Nikolajem. Ta jedna hrabrost srpskog srca ne dolazi ne znam gde hrabrost treba da ide. A posle pazi, ja gledam na monitor i pitam tog nekog hirurga, rekao, pa šta ti sad tu vidiš? I on sad klika, pa se menjaju boje, pa je rekao, je li to njegov, to je unutra njegovog srca. Čovjek ima 86 godina, moj Nikolaj. I onda se seti, kad mi je taj Gentili posle operacije s Aleksandrom koja ima, i kad sam se danas vratio, egzajeti, ne može dišati, ne znam šta je koji kurac. Mislim, nije funny. I da ne bi pričao sebi, ali to se sve meni događalo. Gentili meni pokaže snimak Aleksandrijanog mozga i kaže, tu je negde u neka, ne znam šta, čvrga, kako da kažem. Neki čvor se desio i ona ne može emotivno, Gentili to meni kaže, ne znam kad je to bilo, odavno. Kaže, zbog toga ona ne može emotivno da reaguje. A onda je on pretpostavio da je, pošto njena majka Slavica pokojna, 18 sati se porađala, kao da nije htjela da se porodi. Ja gledam, a Nikola ono, uspavala si, u sat vremena je trajalo to, ne znam šta su mu gurali, u srce mu ušli. I taj neki hirurg, ekipa od troje ljudi, jedan Kinez, jedna stoka policijska, mislim, dobar je majstor, on meni kaže, ti si u pratnji? Reku, da. Reku, idem, koliko će trajati to, sat i po, reku, idem da pojedem nešto. Nikola nije spavao sinoć, ja nisam spavao sinoć. Zaspao sam u 5 do 6, mene cimerka budi, kaže, Mićo. Ja zovem nju Mićo i onda, ja nisam Mićo, ali ona prihvatila da sam Mićo, da je važno. A mogu da vam kažem, mislim sebi da kažem,
gledao sam srpsko srce. I obično posle tih pregleda srca, unutar srca, ja su njemu ranije stavili nešto, on ima 86 godina. Nešto, kaže, nisu mi stavili veštačke zaliske, nisu mi stavili veštački huk. I kaže, sad u aprilu, kad mu kažu da mu je srce okej, ide za Beograd. A on ima tu, on je vaga ko... Pa rekao, Nikolaj, i šta ćeš sad? Pa kaže, uvek sam tako radio. I onda shvatim da srpsko srce je srpsko srce. I kad sam rekao Aleksandru, ja više ne znam kako ti pomognem, ona meni kaže, e, onda ti samo kad piješ pričaš o meni. Preko, evo, nisam pijan, ovo je Nikolina votka, Nikolaja votka, koju se dao mi je u subotu. Ja sam čekao da prođemo ovo danas, jebate Bog, uđemo u srce. I kažem toj ekipi, rekao, meni su rekli da ste vi number one. Kaže, a mi se trudimo da budemo number one. Ja, Aleksandrin, nije da mogu da pomognem ili odpomognem. Ne može da se otvori. A onda vidim da je to posledica, njena majka se porađala 18 sati. A Nada, kad je porodila Bojanu, ona mi kaže, šta mi je ovo trebalo? I rekao, pijan, trezan ili ne znam šta. Rekao, pa dobro, odgovor je u vama. Šta god, kaže, ne može tako. I srpsko kuće, srce kuće. Srce kuca. I onda, evo, zadovoljstvo za mog Nikolaja, za moju Nadeždu, za moju Bojanu, za moju, ne znam šta da radim sa Aleksandrom. Ja sam rekao danas, kad sam se vratio, ona se trese, kaže, egzajte, pa obično je. Pusti me, kaže, da dilujem sa mojim egzajtima, kaže, kad te vidim, onda ja počnem se trese. Znate šta je to? Šta ja sam sebi kažem, je kad sam ono pio 5 dana, nisam napravio nikakvo sranje, upoznao ne znam koliko riba, jer ja i danas se vidim, jebote te bolnice kao fabrike u pičkove. A imam iskustva sa, kad sam vodio Aleksandru godinama. I on je, ono kao,
Ja vidim nedostatak duha. Ja, da. I gde sam ja pao? U smislu, ja više, ja kažem Aleksandru, ja više ne znam kako ti pomognem. Pazi, nije lova, nije ništa, nego je mentalno stanje, fizičko stanje. Ona ne može da diše, ona ima... I onda mi ona kaže, desilo mi se ono od pre 12 godina. Isti egzajet, isti mozak, isto telo. Šta je to? Nije smešno. I posle te bolnice sa Nikolajem, ba on je vreme, mislim, svakom učestvu. Kako je ovi svi, ekipa, ja ih nazvao ekipa number one, da vidiš kako su prihvatili, kaže, we are trying to be. Pazi, odreaguju kao ljudi na to da su oni number one. I crno-beli film, tamo mi se kompjuter gasi, ovdje valjda downtown Toronto. I vidim kako neki ljudi su shvatili da su bez veze trošili svoju energiju, emociju, ne znam zašto. Ove nisu pobili još, ali su ih uplašili. E sad, da. Mislim, koja je vrsta straha. I Nikola ustaje, može ovaj... Svi u bolnicama su Filipinke. Ili ne, ja jednu belu osobu sam vidio. I onda sam vidio koliko... Pazi, ono, ja čekam sat i po. Pa dovoze jednog, pa nekog drugog. I onda, ali te ne sam upoznao sve te neke, da li su stručnjaci, ovaj... Meni je svuda zabranjeno da pušim. I kad sam izašao ispred bolnice, dok sam čekao Nikolaja, ima znak, nema pušenja, i onda ja se pomerim 20 metara. I sad dolaze, izlaze, ne znam, bolnica je aktivna za srce. I meni neko gleda, pa ja kaže, what are you doing? Puši. Ta neka koja posle je sretna tamo, na istoj toj, oni zovu to eko, neka eko. Da ti uđe u srce i da vide da ti je duša.
E onda se ja setio ovaj prekušt. Kako su nabijali self, neću na engleskom, ali ova će, da, ova Elizabeta, ona već snima. Zarazila se, ima tri kamere, ima i dron u svom stanu i prič. I onda sve što snimi, kaže, ja se uplašim, a to isto se desilo sa mnom. Ja ne mogu da gledam ove, sam sebe. Ne mogu ni da objavim bilo šta. Jer imam toliko, ja opet pričam o sebi. I sad kako sa Aleksandrom anxiety? A sve živo je pručila za moje mladeže, za ovo, za ono, za, ne, o sebi, kako da se diše, na internet. I najzad ne gleda, ne, ona legne, na primjer, na taj kauč i gleda, sedne na internet i sve živo gleda, sve što interesuje. Gleda. I sad je prestao. Leži, pa reko diši. Zamisli, živo biće ne može da diši. I onda, šta, gleda sam srpski mozak snimak, danas sam video srpsko srce. I sad, dok se Nikolaj oblači, ovi komentarišu, kaže, ovo ima srce bolje nego neki mlađi. I za malo, evo viš, to je. Ja sam teo da kažem, to je srpsko srce. I onda shvatim mogu ovaj svest, dušu, ne znam ko god je zadušen, zadužen ovaj, za svest i za dušu, da ne znam šta pričaju. Ali uživo kad sam vidio srpsko srce, preko šta vidiš, pa kaže kuc. Nemam kapučina i ne treba mi. Mislim, takvo je i Bojanina, srpsko srce, kuc. A ne znam šta su sve probali i probaju dan danas da rade, jebate Bože. Sa nama, Srbima. A nije bez veze ta uopšte hajka bila, Srbi su ova. Imamo srpsko srce. A finansijski, što se tiče, mene stigne Rogers, to, cable, telefon, sve živo, sve sam njima dao, 174 dana. Zovem,
Kaže, ja sam Sara iz Alberta, živjela sam u Montru. Sve se snima, navodno, a svi rade od kuće. Pa čekaj, rekao, Sara, kako sam ja dobio... Pa kaže, daj mi 2 minuta. 174 dolara. A trebalo je bude, ne znam, 30 dolara. Sve u pičku. I... Rekao, okej. Okay. Zovem ponovo, zovem taj neki Ignite telefon i pitam, rekao, jel radiš od kuće? A jel sam uhvatio par riba, Nova Scotia, Quebec, ne znam, bilo je i ovaj, Vancouver, cela Kanada, pička. Toliko sam zvao Rogers da rekao, samo nemoj da me lažete, šta god treba platiti tu se. Te sve ribe s kojima sam pričao, kaže mi, ova Sara iz Alberta, kaže, kad sam čula tvoj glas, pazi, snimaju se, kaže, ja sam za nema ovlažila. Kaže, čekaj, give me few minutes. Ona je izdrkala na moj glas. I onda zovem opet, rekao. I oni, i taj neki koji je muškarac, ima neki peder koji ima duboki glas. U stvari on šapuće. Rekao, radiš iz kuće. Kaže da. Pa rekao, jel ti možeš da uđeš u moj faj, šta su meni obećali i šta vi meni ove. I on mi kaže, ovo ne bi trebao ti kažem. Ove. Pazi. Oni su hteli da mi ukradu 144 dolara. Preko koliko će sljedeći račun bude, kaže 26. Sve. Ali da ja platim tih 170 nešto. I... De padnu. Svesno, mentalno. Svi ljudi. Pre nego što sam rekao toj ekipi, dok se Nikola ono ustajala, možeš da ustaneš, pože sat vremena drogirano, bez svesti. I onda meni je bilo interesantno, ono ne može da hoda, ne može da diše, dali su upozorenja šta da radi. Njegova svest je ostala ista. I pitan tog hirurga, rekao, on kaže, ovakve stvari nismo videli, ali gde sam ih provalio, jer sam se ja ono prijavio kao pratilac, ne može da ti neko uđe u srce. Da. I danas sam, eto, danas još rastegnuta, čekam sekundaru da se spoji. I pet sekundi. Ja. I... Video sam
ja kad sam dolazio u tu bolnicu, u liftu vidim ovako, obučena kao klasa, ne koristi parfem, a vidim i u očima, mi izađemo na isti sprat, ona je, krene taj kardio, nešto, peacemaker, or pacemaker. I ona mi priđe i kaže, are you lost? Ja je gledam, mislim, ona je, mislim, moja generacija, ne, ona je možda mlađa priča, ali ona je barbeki, kaput, čizme, sve ima iz prošlog veka. Rekao, kaže, no, ona meni kaže, vidiš, kaže, ovu liniju, a meni već počeo se diže kurac. Ona se i sagne da mi pokaže kako telo ima. Verovatno je neka doktorica, ne znam šta je. Jer po tim svim bolnicama Filipinke, ne znam ko, ja nisam video belu osobu, mislim i danas, a to je okej. Ja njoj kažem, can I hug you? Ona me zagrli i poljubi usta. Onako vlažno. A privatno u Porti, gde pijem viski i pušim i sunčam se, pričam sa svima, to je mene uplašilo, isti mentalitet, izgubljenosti, ono, to je strah. Ali pazi, uče, ja rekao, popi nešto, pičko mene. Ovo duvanje trave ništa nije pomoglo tom mentalnom zagađenju tih raznoraznih pilula. I vidim da to je ravna linija. I onda sam prestao da provociram bilo koga. Pijen, trezan. Ja. Isto. Pazi, kad sam bio u JNA ili ne znam, oni su nas učili da budemo isti. E sad, ja preporučujem Aleksandru, ako vidi kod nekog sociologa, nisam teo kažem psihijatra, da priča sa nekim. Jer njoj se ponavlja isti anxiety. I taj anxiety, ja ne znam šta je. Znam, kad se napijem, pa povraćam, pa mi muka, pa ne jedem, pa dobijem proliv, pa ne znam šta. Ali ti anxiety, mislim, šta hoću kažem, od dece rođene, pa dok porastu kao Aleksandra ili ne znam ko, je isti. I onda se pitam, pa gde je tu duh?
gdje je duh u tim ljudima. Gdje? Zatro. I sad, evo, zadnji 5-6 godina, od kad smo se doseli u ovaj stan, 7 godina sad. Sad će biti da sam upoznao Aleksandru pre 24 godine, kao juče, kad je bilo bombardovanje. Šta me uplašilo? To, tolika glupost u Srbiji. E, to je ta jedna ispod generacija ili moja generacija, malo mlađi od mene, ponavljaju istu priču. Ponavljaju. Nema individualnosti, nema... nemaju ličnost. A onda, da spomenem Sidney Lameta, pazi, ne znam da li je bilo 82. godine, prošlog veka. Ja ne znam što je sa njim. Uopšte se desilo, niti znam išta o njim, ali pamtim to. Ja, triple viski. Pazi, tamo je bilo, kad naručiš viski, oni stavio led. Rekao, no led, my throat. Something. I got my krajnike, kako se kaže. Upalo throat. On nije pio. A onda mi je rekao, pod utjecajem, ne znam, svog psihijatra. On je uzimao te neke lorozepame ili nešto, da ga smire, da bi mogao da spava. Pazio sam da je s druge, Sidney Lamet. I ja, ono kako me dobio viski, koliko ga razumijem, dođe. Znaš kakav je pitka? I onda meni Sidney Lamet kaže, ti si vezan za pičku. I kaže, video sam danas srpsko srce, video sam srpski mozak kod Aleksandre pre 15 godina. Video sam razno razne karaktere i ljude i prestao sam da se plašim samog sebe. Eko, živjela srpska komunistička svest u Torontu. Živjela svetska srpska svest. Šta sam shvatio danas kad sam video iznutra srpsko kuce, srce? Kuca, pa pitam ovoga, rekao, šta ti, on klika, ono, menjaju se boje, ovo, ono, piše. Nikolino srce, on leže tu. Ušli mu u srce. I onda sam shvatio, budite šta god da ste. Iz osjećaja iznutra. A očigledno da mi fali pomoć moje ćerke Bojane,
da je u stanju uopšte, kao i Aleksandar, nije u stanju. Ja kažem, ajde, pizdi, obično pizdi na mene kad vidi da pijem. Deri se ovo, ono, kao u pozorištu. Ali je njena frka. Ja sam tu zbog njene frke. Ne sećam se, osim Žiži, Tričković ili kako se zove, Milošević, kad me zvale u Miami, džabe, ona, mislim džabe, bio sam gost kod nje. I ona je pokušavala u mom prisustvu da mi nešto kaže, ali ona sama nije znala šta da mi kaže. A sada niko, pitam ovu, prođe neka, jedna jedina onako zgodna bolničarka ili ne znam, vidim kako me gleda, digla je se bradavice, rekao, dođi, rekao, gde je ovde vošo, a ona me gleda onako, pre nego što mi pokazala gde, ja znam gde je vošo. E to su te gluposti gde padaju svi ljudi. Kad im presečeš tu, taj, a svi su zbunjeni, svi su, pa ta, ja ne znam, ako treba da imam bolnicu, evo, sutra ću da trezam, da objavim Aleksandri, nemoj da me vodiš u bolnicu kod lekara, sam ću ovde ovako da zaustavim srce me. I tako da je to jedno stanje. Ja treba napravim katarakt na ovom desnom oku, ne vidim. Gledam se levim kao komunist. I šta kod mene proradi? Pojava. Jer hodam kao čovjek, hello, pa onda ovaj, ajde, glas, jebem li ga. I ovaj, izgled, jebem li ga. Ja sve mislim da me gledaju šta je ovaj simbol ove mladosti. Mislim, meni je odvratno, ali meni je prva Bojana rekla, kaže, pa vidiš da imaš. A kaže, nisi imao ovaj pre. I zabrinuo sam se, ajde, evo pada kiša, ne za emociju, ne za svest, na primjer, ne znam, svih tih budala, koliko Srbije ima budala, to je nevjerojatno. Makar ovo što vidim na TV-u, na internetu. I meni, što je to? Ova riknjava kineska sjelica. I nema solucije za duh. Ali gde sam se ja malo potresao oko egzajete što ima Aleksandre. A tačno znam kad se desilo taj njen egzajeti kad je otvorila oči po prvi put, a to su te oči, taj jedan prazan pogled, iskrenost.
I sada, kad se to njoj desilo, ko zna šta je se vraća, gde nije bilo iskrenost. I onda sam rekao, evo, tu sam, ali. Rekla je, više ne kuvam, ništa, ona povukla se, ceo dan leži, hvala kurcu, nije na internetu i kaže, pusti me da saznam samu sebe, bez tebe. Video sam srpsko srce, danas Nikolaj, junak za mene. Živela srpska svest u Torontu. Opet mi kažu, istaraj bateriju do kraja. Pa ja neću do kraja, ali vidjet ću, pazi, 41 minut, ne mogu da verujem da sam toliko usamljen da moram sam sa sobom da pričam i svaki dan da mi bude novi chapter, novi scena. Jebate, kad sam čitao ove hollywoodske scenarije, ne znam, to mi je Meryl Streep stalno pričala, kaže, ja pitam, ja ne znam, neka scena u filmu, pitam associate producer, šta hoćete da, mislim, da ja odglumim tu. Associate producer kaže, čekajte, prebacim na associate writera. I ona pita, a u toj sceni šta hoćete, šta ste zamislili? Ovo je associate writer. Kaže, čekaj, da te prebacim na asistenticu pisa scenarija, evo recimo, ne znam, kog, Sophie Joyce. A onda, i to potraje jedno 5 sati. Plaćaju, tada su joj platili 10 miliona dolara za film. Ona nikad nije varala muža, ima, ne znam, sve. Navodno nije ni jevrejka, ali njen muž je jevrej, vlasnik, ne znam, asocijet vlasnik New York Times at that time. I nju paparaci nikad nisu pratili. I ona meni kaže, pazi, to je isti sindrom, da istaram bateriju do kraja. Ona meni kaže, go and fuck yourself, u sebe. I odigrao što god reditelj kaže. Ne zbog reditelja, ne zbog para, nego da spasi sebe. I da spasi sebe u tom momentu, mislim, šta sad. I tako je ceo život u Americi. Puno krvi, puno pucanja, puno pičku metra. E sada, kad su malo preokrenuli tu jednu svest, mislim da ljudi uopšte nisu bitni. Namera njihova, emocija,
verovanje, evo, pada kiš na prozor moj. Sad mi koji smo da nismo u toj novoj generaciji stvarno voleo bi kao posljednju želju da čujem Bojanu i njeno iskustvo životno. A ona mi je rekla, pored onog, nosi se tamo ovamo, kaže, to nikad nećeš saznati. E sad, zbog toga sam saznao duh. Jer niko ne može prevariti duh, jer nisi vlasnik duha. I poveže moje celo iskustvo sa duhom, duhovima. Nas sve hoće da ubije. I kaže mi, kenguru, Ilona King, opet kroz maglu mogu da primem to. Kaže, zašto nas nisu spalili kao kenguru na Kubi, što sam ih hteo? Pa je rekao, desila se korona, man. I onda mi kaže, hvala ti, Dušan. Meni Nikolaj danas kaže dva put hvala ti. Pazi, zna ga, od kad sam u Kanadi, on meni nikad nije rekao hvala. Ja mu video srce iznutri. A on tu leži, živ, diše, 86 godina. I onda shvatim šta je srpsko srce. Neka kuca. Jeba tebe. Živela srpska svest. Govnara u Srbiji, u Beogradu ima. Zato sam ovdje u Toronto. Ili bi mi jebao mater, ja lično, pa koji nema, evo nema, sada bi ovako pljuno. Ko je izrodio tu decu? Pitam vas. Pazi, pitam mog brata, pička ti materine, pa tvoja čerka jedva rodila na veštački nešto, ovaj sin ima jedno mudo, ne znam šta je, da li je peder, da li nije. Pazi, od mog brata, od moje sestre, dve čerke, nevine izgubile, rodile, ne znam koliko dece. Sestrama, preko sestri, pa jesi se ikad pitala kako je meni u Americi? Ja jedini u Americi, Kanadi. Pa kaže, šta ima da se pitam, kako ti je, tako ti.
nema šta da mi kaže o svom životu. I promenila se ta mentalna neka ali ne... Drago mi je, evo, ovaj video je za mog Nikolaja. On nije spavao, ja nisam spavao. Pred buđenje sam sanjao i Aleksandra me probudi i odem u 6:30 sabijem u tu bolnicu da budem pratilac srpskog srca od mog Nikolaja. Ja nikad proud, ponosniji nisam bio da sam to izdržao. A Nikola mi dao votku u subotu i sva te instrukcije u pičkovini. Ja 3 dana zbog njega nisam hteo da pijem, nego da odem da budem svedok srpskog srca. Hvala Nikoli.